A nisi mislio na svog kolegu, a? Nema već. Kad mislio na sve kolege, znaš šta, onda bi nosio ovak punu vreću, jednu ogromnu, sa punjačima, slušalicama. Ma jedan ti je dovoljno. I onda možeš reći, pa danas sam kolegi. Ali ma ne, ne ljutim se, ja. Ali ima drugi, ma ne mora. Jebi ga, kolega. A jebi ga. Kolega, tu si ovo, tu odrežiš. Uključiš se i... Pa kad bi mogla, da. Ili ga samo kroz ekran ovoga zabiješ. Ovo bi mogu biti video. Nije. Ovi svi ukupno nisu zabili ovo litru vode, gledaj, ono ću rupa imati. Da. Jebate, ja ovo neću moći. Znam pisat se. Šta su? To su bodovi regularni tamo, ne. Kako misliš? Nije gold point, nije. Ne, nije, nije. Kako se zabera, aha. Mamu, lijepi, dođite ovdje. Kao gold point. Kaj je nekad je znalo onak samo od sebe izbaciti dva boda. Da. A imala neka borba koja je stalno. Ali... Znači ništa, onda sam skače 2-4-6. Se Bože rekao kaj. Kaj je ovo? Da. Pokaži gestu.